Veština govorništva je vrlo često od ključnog značaja u procesu građenja našeg mesta u društvu, ali i poslovne karijere, jer dobar rezultat je najrealnije očekivati ukoliko ste dobar i siguran govornik. Ivani Terzić, kao glumici, javni nastup je svakodnevnica, kako u pozorištima širom Srbije, tako i kroz pedagoški rad sa mladim glumcima. Podjednako važno kao dobra ideja ili tema za razgovor jeste i njeno predstavljanje. Neretko u svetu praktikuju da u velikim kompanijama, oko poznatih ličnosti ili državnika, okupljaju čitav tim ljudi koji se bave usavršavanjem veština javnog govorenja. Upravo to je bila tema projekta Misli, reci, poentiraj, javni nastup i kultura govorenja koji je proteklih dana uspešno realizovan u opštini Bogatić. Sa nama je glumica Ivana Terzić kao nosilac malo pre pomenutog projekta. Šta je to što su zainteresovani učesnici videli u tom projektu? Zapravo ja moram da kažem pre svega kako sam došla na ideju da se uopšte ovaj projekat sprovede u opštini Bogatić. Uopšte je poznato da ja već 7-8 godina unazad radim sa omladincima pozorišta Janko Veselinović, odnosno sa omladinskom scenom. I kroz sav taj rad nekako sam imala kao, ružno je reći, neku vrstu, kada kaže, profesionalne deformacije, da ja kroz njihov govor privatno osjećam da nešto nije u redu. Smatram da je rad na dikciji veoma važan, ne samo za ljude koji se bave scenskom umetnošću, odnosno glumcima, već i u privatnom životu. Moramo pričati razgovetno, moramo, i ja sam dosta svog nekog predznanja koji sam donela sa akademije ulagala na omladince. E sad, kako sam ja godinama već unazad tu i prisutna u javnom i kulturnom životu naše opštine, tako sam imala i priliku da se srećem i sa ljudima, samim vrhom rukovodstva opštine Bogatić, ljudima iz kulture, ljudima iz svih institucija, roditeljima. I nekako, opet vratit ću se na tu svoju profesionalnu deformaciju, malo sam, ružno je reći, ali ću reći, dijagnostikovala problem uopšte i u saradnji sa vama i kada sam prisutna posle nekih festivala, premijera, kada neko treba da da izjavu, ja vrlo to onako stojim sa strane i gledam. I samim tim prisetila sam se da ja imam svoje dobre kolege, osnivače instituta Main Point i udruženje Izdražajnost, i da smo vrlo dobri prijatelji. I prvo sam njih kontaktirala pre nego što je izašao konkurs u opštini Bogatić iz oblasti kulture za sufinansiranje projekata tog tipa. Oni su bili veoma zainteresovani zato što, kao, zašto da ne, mi radimo u Beogradu i zašto bi ljudi koji žive u Beogradu, zašto bi oni bili jedini ti koji mogu da dođu, jer stvarno je teško da neko iz Bogatića sedne i odlazi na treninge za javni nastup, mislim, malo je i skupo, skupi sam tečaj. Eto, javila se ta ideja u tom trenutku. Zapravo, oni su pristali, ja sam otišla na razgovor sa ljudima u opštini i kao, što da ne, konkuriši, pa ćemo videti. Da se vratimo na realizaciju projekta koji je proteklih dana uspešno realizovan ovde kod nas u skupštinskoj sali u opštini. Prvi dan smo imali predavanje Slobodana Roksandića iz instituta Main Point. On je diplomirani glumac, ali i master komunikolog, što je jako važno, što je u svom obrazovanju ima i tu nadogradnju. I takođe diplomirani glumac Milan Bosiljčić, koji je posle Slobodanovog predavanja o dikciji, o pravilnom disanju, držanju tela, u stvari govoru tela, održao jedan praktični deo. Institut koji mi vodimo u Beogradu zove se Main Point, su isto vreme deo Karnegie, koji je bio začetnik obuke za javni nastup početka 20. veka, i Nušić u Srbiji, govorili da je pola posla za dobar javni nastup znanje o prelomnim i ključnim tačkama. Dale Carnegie je to govorio, main points, a Nušić govorio o prelomnim tačkama. Kad govorimo o dobroj pripremi, naš savjet za vas jeste pripremite koje su vaše ključne tačke. Osmislite, mapirajte. Dalje, vežbe disanja, tako dragocene, vežbate li, dišete li? Vežbate li? Naročito ovde mislim na ljude koji rade u prosvetu. Da li znate, malo čas smo pomenuli koliko reči kaže. Koliko reči kaže nastavnik u jednom kraju. Nastavnici spadaju u red
promuklost, češće, vokalni zarnik, češće i ostalo. Disanje ukoliko nije dobro, imat ćemo potencijalno ozbiljne probleme. I za zdravlje, i za sigurnost, i za prenošenje te poruke. Zato vežbajte disanje. Danas naš Milan, jedan od osnivača udruženja, promjerni glumac Milan Kosičić, će vam za kraj ovog našeg današnjeg rada pokazati neke vežbe za disanje. Zapamtite, ponesite sa sobom, vežbajte, radite. Pomoći će vam ne samo za glas, nego i za osjećaj pred nastupom. Siguran sam da ste imali i imate tremu u oči nastupa. Svi imamo. I to je normalno. Ali vežbama, tehnikama disanja i drugim tehnikama koje ćemo danas pomenuti, mi možemo da ublažimo. To je najvažnije. Možemo da je stavimo pod kontrolu. Zato dišite. A Mila će vam pokazati danas kako. Takođe, nemojte izbjegavati nastupe. Ljudi kažu, nemojte, nisam ja za to. Nek ide neko drugi, onaj tamo, ono bolo. I uvek ste i u malim sredinama, i u većim sredinama, i u kompanijama, i u opštinama, uvek svodi na to da ima tamo neko kome to nije problem, i nek ide ona, i on, i fin. I ostali se centrivaju u mišu ruku, samo da ne moram ja da pričam. Svi mene gledaju, ne, ja, ne, neću ovdje spavati. I to je tako, i to je tako zaista. Međutim, ukoliko se jednom zaista odvaži, vidjet ćete da to nije nikakav pao. Postoji jedan podatak koji je, ja sam, naravno, okrabrujući za sve nas, niko nikad nije umro od trenera. Tako je tako, to je statistika. Mada ima i ona poruka da je statistika kao bikini, znate li to? Tako kao. Pokazuje sve, a ništa ne pokriva. Pored pomenutih stvari za trenu, možemo da primenimo metod list razvoja. Oni koji su imali veze sa glumom i imaju veze sa glumom, poznaju ovoga velikana koji je edukovao veliki broj glumaca, uključujući Al Pacina i ostale, ali mi svi koji nismo glumci, možemo da primenimo te tehnike zarad boljeg osjećaja u stomaku pred nastup. Kako to izgleda? To su tehnike vizualizacije. Da li vizualizujete? Imate li nekada priliku da zamišljate scenarij, da razvijate mentalne slike? Verujem da to radite, možda ne znam da se kako zove, tako neko i zna, ali znači, i tehnikama vizualizacije možemo mnogo da koristimo kao priliku da se rasterete. Kako bi to izgledalo? List razvoja nam kaže da bismo mogli da vežbamo, da zamišljamo pozitivan ishod onoga što dolazi. Pokret precizan. Vi imate pokret precizan, a onda komunikacija, on je jako bitan i on pomaže u tome. Jer u čemu je stvarno? Recimo imamo situaciju da nabrajate. Često ljudi nabrajaju kao pod jedan. I on za sebe je odreda. Pazite, samo jedan gest koji je bio ovako pod jedan. Ono što je bitno je to. Pod dva, pod tri, da li ste ključni, sve je jedan. Znači, jako bitno je ono što prenosite, prenosite. Dalje, rastan duh, turisti se često ljudi imaju potrebu da se skupe, pogrbe i ovako da priča. Evo, možete vi preko pogledati koliko bi vam ovako iznosio svoje predavanje i mi u stavu koje je ovako. To je mali gdje sam vam ispravili, smo što pravilni stav što se preporuča jeste u širini ramena, spuštena ramena, grudi napred, ruke su tu iznad visinu smo nakon dalje iznad i kad izlažete dalje do ove pozicije koje već ima kome godi, možete se mi uzosti da uključujete ruku u svakom trenutku. Još ako imate osjećaj u tome, šta je još biti periferni mi? Često se desi u nekom uvješenju kako kako da ruke od ovako i nista mi kao da vidi se da je vaše tema. Ono što se preporučuje jeste periferni mi. Periferni mi, koji imaju posebne žene, da je isto jako bitno. Čime, kad uđete u prostoriju, koristite sistem periferno vida, vi u svakom trenutku možete znati šta je. Imate ovo što je pretpostavljeno, šta možete da razgovarate s tom osobom. Recimo, ulazite kod dalje do direktne škole, koji preko vidite, recimo da tamo ima pekare, lopta, diploma, ili on ima sliku sa pecanje, sa pecanje, koji možete pretpostaviti koje su njegove personalije. I u tom trenutku imate pretpostavljeno komunikacije, kako što ćete reći, moje interesovanje je
odlično, evo ja, baš sam bila i to ja obožavam, i vi ste već tu, taj nivo komunikacije, odnosno sa njim, doveli me na opuštenje nivo. Ovo sve ostalo, što se tiče nevjerovan, to ćemo naravno mnogo više pričati. Ono što bi ja volio s nama jeste da uradimo te tehnike postavljamo pisanja, da bi mogli da osjestite kako, na koji način možete da stabilizujete svoj sistem u pisanju, u treningu. Drugog dana projekta imali smo trenera Marka Milovanovića iz instituta Main Point, koji je nekako u interakciji objašnjavao sa učesnicima projekta, objašnjavao kako se zapravo pravilno stoji za govornicom, kako se pravilno diše, šta je pravilan gest, šta je nepravilan gest i tako. Bilo je vrlo zanimljivo i uzbudljivo. Marko to radi na dosta šarmantan način, to liči na neku vrstu stand-upa, a u stvari je u pitanju jedna ozbiljna edukacija. Koliko je ovaj projekat značajan za opštinu Bogatić? Ovakva vrsta edukacije ni ništa novo, ni u svetu, pa ni kod nas. Kada kažem kod nas, mislim na Beograd i ostale veće gradove, u stvari ostale gradove gde se sprovode ovakve vrste edukacija. Eto, nama se ukazala prilika kao maloj opštini, ali mislim puno i potencijala da uspemo da dovedemo, ako mene pitate, renomirane predavače iz instituta Main Point. Što se tiče stava tela i nogu, znam kako možete da me vidite. Vrlo je jednostavno. Savjetuje se takozvani kontrapost. Šta to znači? Pete su u širini ramena i kod žene i kod muškaraca potpuno svejedno usklađuje sa našim telom. Dakle, noge i pete su u širini ramena. Koja nam je dominantna noga, koju šutiramo opet, tako, je samo za pola koraka napred. Ništa više. Iz tog stava osjećamo se sigurno, osjećamo se čvrsto, nije moguće da se klatimo i tako dalje. Ako pričamo ljudima s ove strane, imamo dobar položaj, ako pričamo ljudima s ove strane. Ako se krećemo iz tog stava, lako se kreće. Nećemo imati imamo potrebu da stojimo lako, pa da prekaštamo noge, pa nešto visimo, pa da stojimo, ne znam nešto. Ne. Imamo jedan dobar stav da se osjećamo sigurno. Kada su ruke u pitanju, bitno je samo da su iznad struka i da nisu previsoko, pa sam već objasnio. Da li će one stajati ovako, ruka u ruci, ovdje, jedna iza leđa. To su potpuno nebitne stvari, to je deo nebitne, to je deo vašeg senzibiliteta. Ali bitno je da su tu iznad struka. Tako? Definitivno u odnosu na ovo, ovaj stav tela deluje mnogo sugestivno. Deluje mnogo uverljivno. Okay? To svi možemo gledati. Ali opet kažem, težimo od robotizacije, nađite svoj način kako ćete te ruke sljedeća stvar je razne vrste popravljanja. I to je nešto što se također često dešava. Slobodan je objasnio po štapalice kao nešto što je negativno u našem govoru. Razne vrste popravljanja su fizičke po štapalice. I ljudi koji pričaju, pa stalno se nešto češkaju, pa se drapaju, pa opa, pa na nešto u gražnu, pa to, pa rukavi, pa sad, pa ne znam, ogrlica, pa se igramo sa kosom ili zabacujemo kosu i za uvet, to je posebno za žene, imam je pokret što nikad nisam znao ono kako zabacuje glava i tako dalje. Da, to nešto. Nikad nisam imao dužu kosu do ovoga sad. Uglavnom, šta je pojenta? Pojenta sve te stvari, ako se isuviše ponavljaju, počet će da smetaju ljudi. To nastavnici, ja vi znate najbolje, kad imate nekog profesora koji stalno nešto radi pa se lupaju vrecke. Jel' tako, kad se broji i tako dalje. Ima, to se dešava. A znaš se dešava? Kada je škola u pitanju, iz prosto onog razloga što sam pričao 2 miliona godina neurone komunikacije, mladi imaju dokazano činjenica manje znanja od nas. Oni su došli u školu da dobiju znanje od profesora. I onda je njima mnogo lakše i mnogo bliže da čitaju govor tela i da se na to fokusiraju, nego na sadržaj. Smatram da je jako važno i u interesu opštine Bogatić da uspešnom realizacijom ovakvih projekata ovog tipa koji podrazumevaju treninge i edukaciju unapredi veštine svojih predstavnika. Ti predstavnici su svakako svi ljudi koji se bave javnim poslom ili su u javnom sektoru, da li su iz oblasti kulture, obrazovanja, to jest prosvete, zdravstva, turizma, koji sad nekako ovde u Bogatiću se više razvija, lokalne politike, poljoprivrede, zašto da ne? Svi mi moramo nekako ulagati u sebe da bismo što bolje predstavili svoju opštinu ma gde bili. Da li ste zadovoljni odzivom?
Smatram da uvek može bolje, ali mi je drago da su se odazvali mahom ljudi iz prosvete, što je veoma važno jer oni nekako stoje ispred naše dece. Što su profesori i nastavnici bolji govornici, oni i ukazuju na pozitivan primer, ali i mogu ih bolje zainteresovati za temu, bilo koju vrstu predmeta da predaju. Ono što želim da napomenem, a što je jako važno, da su predavači iz udruženja Izražajnost u jednom trenutku napomenuli da u njihovom celom programu edukacije i o javnom nastupu i kulturi govorenja postoji projekat Negujmo srpski jezik. Mislim da kao što u svakoj školi postoji čas veronauke i fizičkog vaspitanja, tako mora postojati bar fakultativno i kultura govorenja, jer deca su danas sve više na mobilnim telefonima, ispred računara, dosta se od njih zahteva u školi da pismenim radom pokazuju svoje znanje i to jako malo se razgovara i jako malo se govori, njima slabi vokabular, slabi fond reči. I taj projekat koji oni sprovode širom Srbije, mislim da bi trebalo i on da se dovede u opštinu Bogatić. Idemo sada već do cela, znači pet, tri, ja možem na pet puta. I može izdati, izdisati skroz iz vazduha sistema vazduh. Udar na pet. Može, tri sekunde. Izdisaj.